Danas pripremamo gulaš supu po originalnom mađarskom receptu. Prvo ću iseći 500 g govedine na manje kockice. Evo ovako. I tako ćemo iseći svu govedinu. Inače, na mađarskom se ovo jelo zove gulyás. Iseckala sam meso, zatim ću iseckati 2 glavice crnog luka sitno. Iseckat ću 2 šargarepe na kockice, 1 koren peršuna, 1 svežu papriku, 1 paradajz, manji deo korena celera, 3 češnja belog luka i 4 srednja krompira. Isekla sam povrće i krećemo sa pripremom jela. U šerpu sipam 4 supene kašike ulja. Na zagrejano ulje dodajem luk i dinstaću dok ne postane staklast. I evo pogledajte kako izgleda luk. I da bi gulaš supa ispala dobra, mora da se ispoštuje svaki korak. Osnova svakog mađarskog jela je začin, paprika. Ja sam nabavila mađarsku papriku i dodajem sada 1 punu kašiku crvene mlevene paprike. Promešat ću par sekundi na nižoj temperaturi. Paprika ne sme da zagori, inače će biti gorka. Zatim dodajem meso i sve ću ovo pržiti zajedno 5 minuta. I nakon 5 minuta prženja dodajem svežu papriku, paradajz, beli luk. Sve ću to promešati i propržiti zajedno 1 minut. Nalit ću vodu da prekrije sve sastojke. Poklopit ću i na nižoj temperaturi ostavit ću da se krčka sat i po vremena. I evo nakon sat i po vremena kuvanja kako izgleda naš gulyás ili gulaš supa. U gulaš supu dodajem ostale namirnice, dodat ću koren peršuna, koren celera, šargarepu, dodat ću začine, 3 lista lovora. 1 kašičicu kima u zrnu dodat ću u avan i usitnit ću ga. Dodajem usitnjeni kim, kašičicu soli, bibera po ukusu i ljute tucane paprike po ukusu. Sve ću ovo promešati. I nalit ću sa vodom da prelije sve sastojke. Sve ću malo promešati i poklopit ću i nastaviti da kuvam na srednjoj temperaturi dok povrće ne omekša. Nakon 20 minuta kuvanja povrće je omekšalo i dodajem sada krompir. I promešat ću i kuvat ću oko 25 minuta dok krompir ne omekša, naravno s poklopcem. I evo posle 25 minuta kuvanja krompira naša gulaš supa je gotova. Probajte na ukus da li treba dodati soli i možete je poslužiti. Jelo ću posuti sa malo peršuna i dodat ću ljute papričice. Probajte da napravite ovo jelo i da uživate u ovom mađarskom specijalitetu. Izuzetno je bogatog ukusa, mirisa, fantastično jelo. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Pripremila sam 800 g juneće potplaćke i prvo što ću raditi, iseći ću je na manje komade. Evo ovako ove veličine. I tako ću iseći svo meso. Isekla sam meso i zatim ću iseći 2 glavice crnog luka, 4 češnja belog luka, 1 paradajz,
i jednu svežu papriku. Pripremila sam sve sastojke i počet ću sa prženjem. U dublji tiganj sipat ću 4 supene kašike ulja i sačekat ću da se zagreje. Ulje se zagrelo i propržit ću crni luk. Dodajem beli luk i sve ću pržiti dok luk ne omekša. Na propržen luk dodajem meso i nastavit ću da pržim još 5 minuta. Dok se meso dinsta, u avanu ću usitniti jednu kašičicu kima. Dodajem začine, prvo ću dodati kim. 3 lista lovora, sol i 2 kašičice, punu kašičicu bibera. Za ovu priliku sam nabavila mađarsku mlevenu papriku, dodat ću 2 kašike mlevene paprike i 1 kašiku dimljene mlevene paprike, takođe mađarske. Sve ćemo ovo promešati. Dodat ću 2 decilitara vode, malo promešati, poklopit ću i dinstat ću 2 sata na nižoj temperaturi uz povremeno dodavanje vode. I evo nakon sat vremena distanja, pogledajte kako izgleda naš gulaš. Sad ću dodati paradajz, papriku, dodat ću još 1 decilitar vode, promešat ću, se lepo to sve sjedini, poklopit ću i nastaviti da dinstam još sat vremena. I evo posle 2 sata krčkanja, kako izgleda naš gulaš, prelepo miriše i sada dodajem 1 supenu kašiku paradajz paste. Sve ću to promešati i ovako krčkati još 1 minut. Gulaš je gotov i sad ću napraviti nokedli. U šerpu sam sipala vodu, posolit ću je i sačekati da voda proključe. Za nokedli mi trebaju 2 jaja, dodat ću prstohvat soli, dodajem postepeno 180 g brašna, malo vode i mesimo testo. Dodajem preostalo brašno, dodat ću još malo vode, koliko vode treba, zavisi koliko će brašno upiti. I testo za nokedli treba da izgleda ovako. Voda je proključala, treba će mi jedno rende koje sam okrenula naopako. Na rende sipam testo za nokedli i ovako ću pritiskati sa špatulicom da izlazi testo kroz rupice. I nokedli su gotove kada isplivaju na površinu. I evo nokedli su gotovi i sada ću ih procediti. I procedit ću ih pod mlazom hladne vode da se ne bi zalepile. Poslužit ću goveđi gulaš, prvo ću servirati nokedli. Sada ćemo servirati goveđi gulaš. Koji predivno izgleda, odličnog je ukusa, fantastično miriše. Ovakav gulaš možete spremiti i sa divljači i sa svinjskim mesom. I evo videli ste kako se naš goveđi gulaš priprema. Poslužite ga uz vašu omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, iseći ću jednu kobasicu na kolutove.
Isekla sam kobasicu i sad ću iseckati jedan paradajz. Iseckat ću jedan luk, iseckat ću jednu papriku, iseckat ću 3 čena belog luka i iseckat ću 4 virša. I evo, iseckala sam sve sastojke i nastavljamo dalje sa receptom. U šerpu ću sipati 4 supene kašike ulja i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i propržit ću crni luk. Dodat ću i beli luk i sve ću propržiti dok luk ne omekša. Luk je omekšao i dodajem papriku, dodat ću paradajz i nastavit ću da pržim dok paprika i paradajz ne omekšaju. Povrće je omekšalo i dodat ću kašičicu soli. Dodat ću kašičicu bibera i dodat ću punu kašiku crvene mlevene mađarske paprike. Sve ću to promešati. Dodat ću seckanu kobasicu, viršle, promešat ću. I na kraju dodajem 700 g iseckanog krompira. I krompir ću promešati. Sipat ću vode da prekrije sve sastojke. Promešat ću. Poklopiti i kuvati dok krompir ne bude gotov. I nakon 30 minuta kuvanja, naše jelo je gotovo i sada ćemo ga poslužiti. I evo, sad ćemo poslužiti naš krompir paprikaš. Videli ste kako se veoma lako i brzo priprema, a ukus je fantastičan. Jelo poslužite uz omiljenu salatu i uživajte u svakom zalogaju. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Pripremila sam 3 pileća bataka i karabataka i prvo što ću raditi, u tiganj sipat ću ulje, 4 supene kašike i sačekat ću da se ulje zagreje. Na zagrejano ulje spuštam piletinu i pržit ću je po 3 minuta sa obe strane. Dok se piletina prži, iseckat ću sitno jedan crni luk. Iseckat ću 4 češnja belog luka, iseckat ću jednu svežu papriku i iseckat ću sitno jedan paradajz. Iseckala sam povrće i piletinu okrećem sada na drugu stranu i propržit ću je još 3 minuta. Propržila sam piletinu i izvadit ću je u činiju. Na toj masnoći propržit ću crni luk, dodat ću i beli luk i sve ću zajedno propržiti do luk ne postane staklast. Na propržen luk dodajem papriku, paradajz, promešat ću. Dodat ću pola kašičice soli, bibera po ukusu. Za ovaj recept sam nabavila mađarsku mlevenu crvenu papriku i dodat ću jednu punu kašiku. Promešat ću i propržiti 1 minut. Na povrće vraćam piletinu. Posolit ću piletinu. Nalit ću sa vodom da prekrije sastojke. Poklopit ću i ostaviti da se kuva na nižoj temperaturi 40 minuta. Sada ću napraviti smesu za nokidli. Trebaju mi 2 jaja. U Mađarskoj se pileći paprikaš služi uz nokidli. Dodat ću prstohvat soli,
Postepeno dodajemo 180 grama brašna. Dodajemo malo vode, pa sve to zamesimo. Dodajemo ostatak brašna. Dodajem vode. I smesa za nokedli treba da izgleda ovako. U jednu dublju šerpu sipala sam vodu, posolit ću je i sačekat ću da proključa. Voda je proključala, treba će mi jedno rende koje ću okrenuti naopako i na njega ću sipati smesu za nokeldi. Sad ćete vidjeti šta ću uraditi. Treba mi jedna špatula i samo povlačite testo i ono će da upada kroz ove rupice. I tako ćemo sve odraditi. Nokedli su gotove kada isplivaju gore na površinu. I evo pogledajte kako su nokedli isplivale na površinu, to znači da su gotove. I procedit ću nokedli. Tri supene kašike pavlake, dodat ću kašičicu brašna i sve ću to promešati i sjediniti. Pileći paprikaš je gotov. I ovu smesu od pavlake i brašna dodat ću malo safta. I sve ću to promešati. Dodat ću pavlaku u saft. I sve ću to promešati. I sada ću sačekati da sve ovo lepo proključa. Probala sam jelo i dodat ću još malo soli. I dodat ću malo bibera, a vi doterajte po svom ukusu. Promešat ću, krčkat ću još 1 minut i naš pileći paprikaš je gotov. Poslužit ću jelo, prvo ću sipati nokedli. Preko ću sipati ovaj izuzetno ukusan sos. I na kraju dodajemo meso. Posuću malo sa seckanim peršunom. Poslužite uz kisele krastavčiće i možete uživati u ovom prelepom mađarskom pilećem paprikašu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!